Ono što mogu da kažem trenutno, pošto dolazim iz Tiga Tiresa, Tiga Tires kao jedna socijalno odgovorna firma, tamo je svakako zdravlje i bezbednost i život i radnika su na prvom mestu. Ona je morala da zastavi svoju proizvodnju, Tiga Tires je morala da zastavi svoju proizvodnju, ali na pomolu je početak rada, negde iza uskršnjih praznika, konkretno možda već 22. aprila. U tu svrhu, 21. aprila, menadžment Tiga Tiresa je zakazao na sastanak na kome je pozvao i državne organe, i krizni štab, i sindikate, normalno, i predstavnike organa uprave, gde će izložiti, prezentovati svoj plan za početak proizvodnje i sve mere koje će preduzeti da zaštiti zaposlene u ovom periodu dok je na delu koronavirusa.